poštovani gledaoci, dobroveče Dušice, dobroveče gostima u studiju i dobroveče Ani Ćurčić, tradicionalno evo mi s tobom. Dobroveče Marko tebi, Dušici, svima u studiju, svim gledaocima i moj porodici. Kako si Ana? Eto, super tako krećemo svake nedelje. Evo sad negde sam da te super, verovo ili ne. Sad si super, je li tako? Da. Šta se dešava? Danas se desila promjena kose, najavila si promjenu života, dešavanja u frizerskom salonu, sve sam to video. Da. Šta se menja? Znaš šta, ja sam danas dobila jednu jako bitnu stvar u svom životu. To ne znam sada, ja sam nisam puno naočara, ne moramo ni da čitamo. Pročitala si je već. Dobro, jesam, da, jesam ja iz oka. Tako da je meni ovo trebalo. Ovo je meni trebalo i mislim i pre ovoga sam ja počela onako dosta da budem u nekim stvarima, da se nivelišem, da shvatam, da sanjam neke stvari koje mi govore. Tako da mi je ovo samo bilo, Marko, veruj mi, ovo mi je trebalo više nego išta, a posebno čekam još sledeću, čekam naš Uskrs. I želim da čestitam svima Uskrs koji slavi. Tako je, srećan Uskrs svima. Čestitali smo i sinoć do duše. Ana, okej je to sve, to negde smo pričali. Sad smo opet ovde ti i ja gde negde razgovaramo o nekim stvarima o kojima u većini ne možeš u kući da govoriš. I negde kada se krene u neki razgovor, ti se obično prekine se ta konverzacija, ali i ti sama znaš da će se ta konverzacija prekinuti, pa i počneš tako, mogu li sad da pričam nešto, a da ti ne visiš na plafonu. To je nešto što mi je ostalo upečatljivo. Ili krene konverzacija, pa se onda prekine na način na koji se prekine, koji uopšte nije lep i nije nikome na čast, i to je svima jasno nama i koji gledamo i koji smo tu. Ali jednostavno to su neke situacije životne koje se dešavaju. Prosto nije to ništa što se, nažalost, ne dešava i generalno. Kada si i na pretresu kod Ivane bila je priča o cinkarenju, pa se prekinula konverzacija, pa je bila priča o ovome. Šta je ono što ti u tim trenucima želiš da kažeš, a ne možeš da izgovoriš? Pa želim da odgovorim na pitanje koje me pitaš. Ti kada si tamo, Darko, Ivana, Dušica, gledaoci, sad konkretno ne mogu da prosto da kažem istinu. Evo ja ću te konkretno pitati, čega se Zvezdan plaši u tvojim odgovorima? Pa istina. Koje? Od svega, ono smo čuli o čemu smo pričali, ali u većini sada kada ti postave pitanje za dešavanje u braku i za sve ostalo, negde ti nikad tu ne možeš do kraja da završiš. Ne mogu zato što me prekine iz razloga što zna da li ću ja reći što ću reći. Zbog onoga, ono što sam izrekla u momentu u kom sam izrekla, nisam se toliko vraćala na to. Ajde, kao donekle smo rešili što se tiče kockanja, ali on opet provlačim da sam ja tu, jel te, bila saučesnik, taj čuveni i sve to. Ono što ja želim da kažem, želim iskreno da odgovorim na pitanja koje mi se postavljaju. On meni to ne dozvoljava iz razloga što vrlo dobro zna koliko sam ja u tom odnosu i u tome što sam iznala, zapravo iskreno je da je to zaista tako bilo. Mislim da mu time narušavam ugled koji je ovde izgradio. Da li sam ja cinkaroš zbog toga? Lično mislim da nisam, jer ja ne cinkarim njega, ne znam zašto sam ovde došla da... Pričate o vašem životu i dešavanjima. Isključivo. Mi mislim da smo najmanje o tome pričali, da se ovde priča o nekim drugim stvarima koje ja sad ne želim više ni da spomenjem ni potežem, a on konstantno to radi i uvlači me u to. Ako me nekada neko bude pitao da demantujem i te stvari koje trebam, ja stojim iza toga i to ću raditi, ali Zvezdan prosto ne želi da ja pričam. On meni ne da ja pričam i samim tim što ostanem nedorečena, možda i ostaje da ja ne pričam istinu. Ne znam kako da definišemo to. Da, šta znači kada ti kaže vidjet ćeš na polju, pazi šta radiš, pazi šta pričaš i pazi šta govoriš? Pa prijeti mi direktno. Mislim, šta znači? Znači da vodim računa da ne pričam ovde ništa. A šta je to? E, pa to upravo sve vreme pokušavamo da dobijemo tebe. Šta je to što vi kažete ništa? To ništa je zapravo nešto mnogo veliko. Ja sad hoću da ti objasnim. Imamo vremena, nadam se da imamo. Meni ovde svi pripisuju kad sam došla šta si tražila sa njim 13 godina. Ja sa Zvezdanom više ne moramo da napominjamo da smo imali lepe, ružne trenutke. To je svakoj vezi braku normalno. Ono što je bitno u celoj ovoj priči, mojoj i njegovoj,
jeste da, verujem, iz ove veze iz koje sam ja izašla, ja zato sam danas i sa Zoricom pričala, zaista izlazim bez i trunke griže savesti. Ne ostavljam ništa za čim bi, eto, rekla, žao mi je što sam u to uradila. Vrlo sam se predala tom odnosu. Ponovila 1000 puta da sam bila tu. On prosto i jednostavno nema šta da kaže loše za mene u ovom odnosu. To je, ono, to je razlika između mene i njega. Kockanje, psihofizičko maltretiranje, ja iza toga čvrsto, čvrsto stojim. I strah koji ja još uvek ovde imam. Da, ali je to ono nešto što si već izrekla. Jesam. Čega se još plaši? Plašim, u kom smislu? Čega se on plaši? Ne, ne, čega se on plaši da ćeš izneti? Pa on se plaši detalja, svih koji ja trebam da... Koji bi ja... Ja sam iznala dve situacije, ja neću širiti to, Marko. Iznala sam kako sam iznala... Jel se on plaši tih detalja o kojima... Pa naravno da se plaši sa mnogih detalja, ja to neću izneti. Ja smatram prosto da ja ovde sam u zemlji jednoj koja je demokratska zemlja, gde sam jedna žena koja je iz 1000 sticaja okolnosti nešto morala da trpi, nije smela, trpela zato što je trpela, radila zato što je htela, volela, verovala i bori se. I borila se. Prosto se to deli na neke, na neka, neke dve, kako da pomozi mi da nađem reč. Na dva dela, na segmenta. Da, da. Koji su se isprepletali, ali prisutna ljubav da je bila, bila i opet želim samo da napomenem da je 4 godine njegovog zatvora gde je bio zaista bilo nešto što je bilo bitno u nekom našem nastavku. Tako da imamo tu da pričamo... Kada smo kod toga doživela si nervni slom? Jesam. U tim trenucima, svemu tome je u stvari prethodio tvoj i njegov razgovor. U kome je on, gde je on razgovarao sa tobom vezano za tvoju decu? Ti si nakon toga u negde, ispravi me ako grešim, ako sam pogrešno shvatio, rekla da si to shvatila kao njegov vid manipulacije da on tebe negde učutka. Jesam. Prvo nisam shvatila, prvo sam opet bila izmanipulisana. Čak sam išla i rekla za sve je u pravu. Da, to si rekla Zorici Marković, da je za sve u pravu, čak i negde u dvorištu, negde ste se skoro rekla si joj pusti me Zorice za u pravu je za neke stvari. I to je meni odzvanjalo u glavi do te mere da ja sad opet, znaš kako, ja sam napolju gledala, ali ti kad si ovde, ja ne znam kako to sad izgleda napolju. To je ona Ana koja bude izmanipulisana i to je to. Ako se to tako videlo, veruj mi da sam to ja. Ja sam tog momenta, sve što je on meni rekao, duboko verovala u to. Da, što se pogotovo što se tiče moje dece. Prvo, moj nervni slom, mislim, surovo mi jako zvuči, jako se videlo se, mislim, nema tu šta, to je sve izašlo iz mene i mnogo mi je lakše što mi se to desilo. Žao mi je što je to moja porodica gledala, ali šta da radim? Ne dešava se samo tebi, dešava se svim. Meni se to, Marko, kupilo i dok sam ja bila kod kuće i sve je to krenulo, krenulo, akumuliralo, na kraju je puklo na sitnici. Izmanipulisao me je. Pa da ti pravo kažem, je li moguće da me opet izmanipulisa? E pa to te pitam, u tim trenucima si plakala, govorila da je u pravu, a onda negde posle nekog... Sam se dozvala. Da, posle nekog vremena si da li razmislila ili prepoznala situaciju iz prošlosti ili kako god? Zato što imam mnogo, izvinite se prekidam. Da, pa zato što moje emocije su totalno drugačije što se tiče njega. Da sam ja sada u emocijama gde ga volim nenormalno, to bi bilo... Ostala bi u tom. Ja sam u tome dugo ostajala. Jer on je bio moj glas razuma. Tako da ovde mi je samo... Tako da hoćeš da kažeš da bi ta manipulacija u tom trenutku koju si doživjela negde bila kao trajna stvar koja bi te propratila da si u onom starom stanju. Da. Da se ne bi negde... Zna se šta znači kada neko manipuliše sa nekim prosto. To me zanima. To te pitam iz više razloga. Jedan od tih je
zato što si posle tako drugačije odreagovala negde da vidim da li ti to shvataš. Shvatam. I vidiš sada na neki drugačiji način u odnosu na one koji si živjela do sada. Jako shvatam i moram da ti priznam da ja ovako da se okrenem za kratko vreme i shvatim koliko me manipuliše i ono kada me uhvatio za nogu i onako mi rekao u onom mom stanju seti se koga napolju imaš. Meni je to sada kada ti, ja pričamo čak i taj dan kada je to bilo, u stvari zapravo sam prepoznala sve ono u čemu sam godinama bila. Da li sam ti dobro objasnila? Apsolutno razumem, apsolutno. E, sada, sutra kada izađem, naravno volela bi da dođem do toga kako je moguće da je on mene toliko, da sam ja toliko izgubila sebe i toliko bila fokusirana na njega. Da li su ti sad, na primjer, jasnije neke situacije iz prošlosti? Ja, Marko, kad bi ti znao šta je meni sve jasno. Ja moram da ti nešto kažem iskreno. To ljubav sa njegove strane nije bila. Definitivno je bila ljubav sa moje strane, kakva god da se nazivala, žena sam, ja stojim iza svega toga, ljubav je na različite načine, ljubav je ljubav i to je tako. Ja to da vratim ne mogu. On definitivno, moje mišljenje, a mislim da sam vrlo osoba koja je kompetentna da to kaže, je neko ko isključivo voli samo sebe i svoje zadovoljstva da sve što njemu prije to, možda sam to i pominjala. Tako da sve ono što je bilo u prošlosti, sam vrlo svesna raznih situacija u kojima je manipulisao, gde sam ja ostajala potpuno, kako mi on kaže, to kao da je čarobnim štapićem on meni rekao i to je to. Ali sam se ja borila protiv toga, da znaš, to ćemo pričati, tada su usledile neke druge stvari. Naravno. Nažalost. Ana, hoću da... Još jednom samo napomenjem, manipulacija je bila prisutna, vrlo je bila prisutna. Ovo drugo o čemu pričamo nije bilo, mislim da se razumemo... Nije bilo konstantno prisutno. Nikako, da. Ana, koliko ti onda, sada kada vratiš vreme u ceo taj period negde koji ste preživeli, videli smo koliko ti teško pada ta manipulacija kada ti se deca pomenu. Da li je to bio... Da li je to negde bila negde najjači adut za manipulaciju tobom, a to je emocija prema deci? U spoljnom svetu? Da. Ne, on u spoljnom svetu nije manipulisao što se tiče deca. Da li možeš da me konkretnije pitaš? Moja deca... Da li je i u spoljnom svetu dolazilo do tipa korišćenja dece u ovakvu svrhu manipulacije? Kao razmisli šta bi ti deca rekla da uradiš to i to ili... Ne. On je imao te neke druge situacije kojima me je uslovljavao da u nekim momentima ne viđam svoju decu. A zašto? Šta je razlog da majka jedna ne viđa svoju decu? Nije, nema tu razloga prosto, nego sam htela da... Što je navedeno kao razlog? I htela sam da, na primer, odem, a onda me je on sa time ucenjivao. Moram samo konkretizuju. Ne bih o tome, Marko. Bilo, nije mi koristio decu nikada za manipulaciju, u tom smislu. On je samo radio na tome da, i radio je prosto na tome da ja obezvredim sebe, moraš da mi pomogneš, sada sam se malo... Da negde u očima svoje dece budeš... Ne, ne, nije Marko, ja nisam imala uopšte problem što se tiče moje dece, on zna... On ovo što radi ovde vezano za moju decu, zna šta su moja deca u mom životu. A kako da ne vidiš decu, to si mi rekao? To je bilo u nekim situacijama gde izletela sam se sad, ne bih da pričam, bilo je prošlo. Molim te, nemoj da mi zameriš. Dobro, nećemo. Ako ti je teško da pričaš o takvim stvarima, nećemo. Ja moram da ti nešto kažem, a to su svedoci, to smo ja i moja ćerka pričale pre nego što sam ja otišla. Surovo zvuči, ali on je bio, opet ću reći možda pregruba reč, ljubomoran koliko ja volim svoju decu. I koliko su meni moja deca bitna u odnosu na njega. Da li sam se dobro izrazila? To znači da kada meni moj
moje dete traži da mu tri ujutru spremim da jede ili da sam legla da odmorim, da mi on traži ili ona nešto, ja tog momenta ustajem i to završavam. Kada mi on to traži, ja sam umem da kažem, ne mogu, ajde, molim te. To je bilo, ti ćeš svom sinčiću. Vrlo mi je to prebacivao, kako bi ja, kako ja sve mogu da oprostim svoje deci, kako su meni moja deca sve u životu, a on je meni tu... da li sam ti... Razumem, razumem. Eto, vrlo to dobro. Je radio. Komparaciju je pravio sa decom da. I u tvom životu. Da. Mislim, što je nenormalno, ali da, veruj da je pravio. Dve različite vrste ljubavi. Potpuno, što sam i ja objašnjavala, više puta, odakle onda priča želao. da si ih tukla, maltretirala pa, i ostalo. Ne znam, to moramo da ga pitamo. To zaista moramo da ga pitamo. On je prosto, naprimjer, meni su moji sin i ćerka godinama moja princeza i sin moj. To mu je smetalo. Da, tvoj sin, da, tvoj sin. Znaš? A negde je rekao i da sa svojim ćerkom nije imao dobar odnos. Da ti kaš. Ja ne znam, Marko... U svađama ste to izgovorili. To je što on je rekao. I da, dobre, u svađama s tobom i on je negde tu nekako kao da je bačena krivica na tebe zato što mu nisi davala da radi i da bude finansijski stabilan, a da on nije nekako mogao posle toga i zbog toga što mu ti nisi davala da negde bude finansijski stabilan i ne, da odlazi sa svojim prijateljima i sa ćerkom na pića, ručkove i ostalo stvari. To je stvari. Tako shvaćeno. Ja sam tako razumeo. Dobro, možemo da pojasnimo da. Situaciju. Prva stvar da ja njemu nisam dala da radim nema veze sa životom. To je bila samo jedna situacija kada je on izašao, kada mu se desilo da mu se ponudi da bude taj vozač, gde smo mi seli razgovarali i gde sam ja rekla da nema potrebe to sada da radi. Objasnila zbog čega, naravno Marko, da je on hteo da radi, Ana se ne bi pitala. Odmah da se razumem. On se tu postavio da je on je li hteo. Ja sam rekla, ne moraš, to je toliko i toliko para, sad je on tu, opet je tu jedan vid manipulacije bio, ali ja stojim iza toga da sam ja njemu to rekla, čak je njegova mama tada bila tu i živela je žena sa nama. Mislim da njegov otac je njemu to našao, Zvezdan je neko ko nije trajan čovek u smislu i odgovornosti i svega, tako da bi to možda čak sam razmišljala i dovelo moku u neku situaciju gde... Neprijatno. Jeste. Sutra. Ajde da kažemo, tog momenta, tada sam mu rekla, nemoj da ideš to da radiš. Sve drugo, unazad, sam ja žena koja je izdržavala Zvezdana. Izdržavala sam nas. Ja to ne krijem i to, okej, ima dosta žena koje to rade, ali tako? On je to, ako si video pre neko večer kada sam ja rekla, nije mu bilo prijatno. On je radio, što smo o tome već pričali, ta dva posla. Drugo, sa Miljanom sam isto pričala, pa mi je drago što je on rekao da imaš prijatelje i da imaš, što se kažu, kombinacije i nešto. Snašao bi se, je li tako? Da. To kod njega nije prosto bilo. Šta si me drugo pitao za... Za taj odlazak sa ćerkom i njihov odnos. Gde je negde opet ispalo kao da nije bilo finansijskih sredstava, da bi on više vremena provodio. Evo, ja mogu da ti kažem da njegove ćerke uopšte nisu bitne financije i da njegove ćerke dovoljno da je on samo pozove i sedne s njom na klupu i to je, ili ona bi bila presrećna. A što se to nije dešavalo? Pa to je nešto što Zvezdan prosto po meni nije osjećao. Ja na odnosu sa njegovom ćerkom smo gradile nas dve. Ne želim da uplićem to dete u ovu priču. Volim je jako puno. Moj i njen odnos i odnos njene majke i moje dece je nevezan od Zvezdana. I mi smo jedni za druge uvek tu. Hiljadu puta sam se ja sa Sarom čula da Zvezdan to ne zna. Pričala sa Sarom o mnogim stvarima, a da Zvezdan to ne zna. A što da ne zna? Evo za kraj ću te pitati što Zvezdan da ne zna ako se ti čuješ s njega? Pa zato što sam mnogo bliža sa Sarom, zato što Sara mene pozove pa mi priča o nekim stvarima, problemima, ili mi priča šta osjeća zbog toga što nema odnosa sa njim, a onda ja na neki drugi način pristupim Zvezdanu da se to desi, da se poveže sa njom, da približim. To bude u nekom trenutku, ali i dalje stojim iza toga da je to jedno divno dete. Svu zahvalnost pripisujem njenoj mami,
njenoj baki, Zvezdanovoj mami, koliko je bilo u mogućnosti zbog svoje bolesti. I volim je jako puno. Hvala ti, Ana, na razgovoru i sva deca su divna. E, i molim te samo da nemam naočare, da mi pročitaš za podršku. Koji? Sve koji? Ovo. A ja ću sutra samo da idem na kod Justina Bibera da se lepo zahvalim moji podršci. Blog of Ana Ćurčić. Big Girls Don't Cry, to je jedna divna pesma. Heroina svog života, Ana Ćurčić, žena, majka, kraljica. Veliki poljubac. Hvala puno, Dušice, studio. Sam se opet zbunila.